Možemo da krenemo sa današnjim časom. Znači, danas ćemo raditi preduzeće kao sistem i ostaje nam još razlozi postojanja preduzeća, pa da vidimo danas nešto o preduzeću kao sistemu i karakteristikama preduzeća kao sistema. Krenut ćemo od toga šta je to sistem. Sistem nešto slično kao kod organizacije kada smo pričali. Znači, sistem predstavlja skup elemenata ili skup delova koji su međusobno povezani u celinu. Znači, skup delova ili elemenata povezanih u celinu. Nešto slično kao tamo što sam vam crtao, je li tako? Rekli smo, evo ga, šta je to? Slagalica, tako, kao što je slagalica, tako i preduzeće sastoji se od elemenata i svaki element mora biti na svom mestu. E sad, ti manji elementi, odnosno ovi delovi slagalice, za ovaj sistem predstavljaju njegov šta? Pod sistem. Znači, sistemi nižeg ranga jesu njegovi podsistemi. Vidite, sad ti podsistemi imaju potpuno iste karakteristike kao i sistemi i oni predstavljaju sistem u malo. Znači, i oni se sastoje od manjih delova i sve to čini njegovu celinu. Sada, ako bi preduzeće trebali da prikažemo kao sistem, šta bi to bilo? Da mi prvo vidimo koji su delovi preduzeća. Šta smo rekli? Po definiciji preduzeće predstavlja šta? Kako smo definisali preduzeće? Ajmo, čujemo. Tako je. Znači, organizacija ekonomskih resursa transformiše resurse ili ulaganje u rezultate radi dobijanja profita. Pa shodno tome vidimo da se preduzeće kao sistem sastoji od određenih delova. Kako smo to crtali? Znači, na početku imamo šta? Inpute. Tako. Ili ulaganja. Pa zatim sredi proces, odlično, transformacije. Tako je. I na kraju imamo rezultate. Naravno, rekli smo da svi sistemi moraju da budu kakvi? Nijedan sistem ne može da bude tako je. Zatvoreni sistemi ne mogu da opstanu. Svi sistemi moraju da budu otvoreni, jel tako, da bi opstali, da razmenjuju energiju i materiju sa okruženjem, pa shodno tome, kao što je čovek otvoren sistem, jel tako, ne može da živi bez okruženja, tako i preduzeće predstavlja jedan otvoren sistem, odnosno neophodno je ili upućeno je na okruženje. Znači, preduzeće je otvoren sistem, jel tako, pa shodno tome razmenjuje sa okruženjem. Znači, sve oko njega čini njegovo okruženje. Ako ovako gledamo, mi sad možemo izdvojiti tri grupe podsistema od kojih se sastoji preduzeće. Znači, ovde je održavanje veza sa okruženjem. I ovde je održavanje veza sa okruženjem.
To su prva dva podsistema, ajde da kažemo, gotovo su isti. E sad, kod ulaganja, održavanje veza sa okruženjem, održavamo to sa tržištem. Koja su to ulaganja koja ulaze u preduzeće? Šta to ulaže? Rekli smo. Dobro. Tako. Novac, materijal, informacije, sredstva. Super, to je to. Je li tako? To sve ulazi. Je li tako? I ovde kreće proces ovaj ulaganja, proces transformacije, kombinovanja ovih resursa, dobijemo rezultate. Kao izlazni, opet to ide u okruženje, je li tako? Dobijemo šta? Proizvod, tako je. Odlično. Fizički proizvod, usluga, ukupni prihod, tako, odlično. Znači, vidimo da su ova dva podsistema, da preduzeće mora da održava vezu sa okruženjem. Kroz ovaj deo koji se odnosi na inpute i deo koji se odnosi na outpute. Pa sad, shodno tome, možemo da kažemo da su preduzeće predstavlja jedan organizacioni sistem. Ranije je pisalo kakvi to sistemi postoje, pa bi sad ja sad vezao na to da vi sad znate zašto je preduzeće organizacioni sistem. Ako gledamo sisteme, svi sistemi mogu se podeliti na prirodne, tehničke i organizacione. Prirodne, tehničke i organizacione. Koji su to prirodni sistemi? Ajmo primer neki, da čujemo. Ma ne, prirodni sistem je šta? Čovek. Prirodni sistem su? Tako, čovek, životinje, bilje. To su prirodni sistemi. E sad, čovek je video kako ti prirodni sistemi funkcionišu i on je na osnovu toga napravio tehničke sisteme. Šta su tehnički sistemi? Tu sad je iskoristio one zakone fizike pa napravio tehničke sisteme. Šta su tehnički sistemi? Pa mašine. E sad dolazimo do trećeg. To su organizacioni sistemi. To što se sastoji od ljudi, mašina, materijala je... Tako, preduzeće. Pa je preduzeće kombinacija čega? Tako, tako. Organizacioni sistemi su kombinacija prirodnih i tehničkih. I dodajte na to da svi organizacioni sistemi imaju cilj. Koji je cilj svakog preduzeća? Tako, tako. Znači, ne rade preduzeće ni za kruške, ni za jabuke, već za profit. Dobro. E sad, preduzeće kao sistem je jedan organizacioni sistem, otvoren sistem, i složen sistem. Znači, organizacioni sistem, otvoren sistem i složen sistem. Sad ovo, organizacioni sistem. Ko je najbitniji u tom sistemu? Tako je. Ljudi su najbitniji u tom sistemu. Shodno tome, organizacioni sistem predstavlja da čovek pomoću tog stvaralaštva usmerava to preduzeće ka ostvarivanju određenog cilja. Drugo, kaže se da je preduzeće otvoren sistem. Šta znači da je otvoren sistem? Da ne može da postoji kao zatvoren sistem, već da je upućen na odnos sa
okruženjem. I to preko ulaganja, jel tako? Upućen je da izađe na tržište, da nabavi elemente koji su mu potrebni, jel tako? I preko rezultata opet je upućen da izađe na tržište da bi sve to tako prodao, realizovao. To je to. I treće, kaže da je preduzeće složen sistem. Šta znači da je složen sistem? Složen sistem znači da se sastoji od velikog broja delova. I da sve te delove moramo ukomponovati u jednu celinu. Zadatak jeste da preduzeće opstane na tržištu, sklapanjem tih delova. Koji se to odnosi javljaju u samom preduzeću? Između čega? Ljudi i mašina, ljudi i ljudi, mašina i mašina, ali tako, odnosno sredstava i sredstava. To je to, što se tiče preduzeća kao sistema. Ajmo sada da vidimo za deo podsistema koji je vezan za transformaciju. U okviru transformacije imamo još 4 podsistema. Znači, ovde su još 4 podsistema. Operacije. Održavanje. Prilagođavanje. I upravljanje. E, šta je suština? Ima neka stvar koja je onako zbunjujuća. Šta mu to doći? Operacija. A nije baš operacija, nego nešto drugo. Šta imamo nešto što nam se ponavlja, pa opet isto? Tako. Znači, ovo održavanje ovde nije isto kao održavanje veza sa okruženjem. Jel vidite? Znači, imamo sad ovde održavanje, imamo održavanje veza sa okruženjem, pazite da to ne mešamo. Pa ćemo sada da kažemo o svakoj od ovih podsistema još po nešto. E, možemo. Znači, ova dva sistema koji su vezana za održavanje veza sa okruženjem direktno ide preko inputa i ovamo preko outputa veza sa tržištem. Sad imamo drugi deo koji se odnosi na podsisteme vezane za sam proces transformacije. U okviru njega imamo podsisteme, znači kod sistema transformacije. Podsistem operacija. Kod podsistema operacija imamo šta? Šta se dešava tu? To je u stvari, ajde, ono i direktno koje je vezano za transformaciju. Šta se dešava? Uništavanje starih, pretvaranje novih sa dodatnom vrednošću. Tako je, tako je. Znači, tu dolazi do, u stvari, onog stvaranja proizvoda i usluga. Uništavaju se određene upotrebne vrednosti i stvaraju se neke nove upotrebne vrednosti. Rekli smo da ta transformacija nije vezana direktno samo za proizvodna preduzeća. Je li tako? Može da bude vezana i, na primjer, za transportna preduzeća. Šta bi bilo za transportna preduzeća? Tako je. Odlično. Prevoz od tačke A do tačke B. To bi bilo kao, na primjer, proces operacije bi bilo na primjer, u nekom restoranu, jel tako, to možemo, pretvaranje tih materijala u gotovu hranu, jel tako, dobro, idemo dalje. Drugi sistem je sistem održavanja. Što se tiče samog procesa održavanja, tu sad nije kao ono što je bilo, rekli smo, održavanje veza sa okruženjem, nego bi bilo ovde sad održavanje, baš ono klasično održavanje. Šta bi to bilo? Ajde, čujem. Znači, tu je lepo, znači održavanje sredstava za rad. I drugo, tako je. Sad da kažemo održavanje ljudi. Tako je. Znači ovde što se tiče sredstava za rad, šta bi bilo tu? Koje održavanje?
tehničko. To je u stvari šta? Neko podma... podmazivanje mašine. A što se tiče ljudi, tu ne možemo da podmazujemo šta tu? Tako je. Tu bi mogla da bude neka motivacija. Ovde, za sredstva za rad, brine tehnička priprema, a za ljude brine, radili smo jednu funkciju, kako se zove? Tako, za ljude brinu ljudski resursi. Imamo narednu, naredna je prilagođavanje. Karakteristično za preduzeće jeste da je jedan otvoren sistem i da mora da izlazi na tržište. E sad, kakvi su uslovi na tom tržištu? Jel mi znamo, jesu to neki kontrolisani uslovi? Jel znamo da će uvek da bude tako? Ne. Nego su kakvi? Promenljivi. Što znači da preduzeće mora da se ponaša proaktivno. Šta znači proaktivno? Prvo da se prilagođava, to je... A to proaktivno znači još nešto i drugo. Tako je, da prati i da na osnovu praćenja situacije može da... I da pre... Predvidi šta će se desiti na tržištu. Znači, to je mnogo bitnije. Što se tiče prilagođavanja, tu nema šta, moraš kako ti kažu, jel tako? A mnogo je bolje ako možeš na osnovu tog iskustva koje imaš da se ponašaš proaktivno, odnosno da neke stvari već predvidiš da će se desiti. Ako tako radiš na tržištu, onda su mnogo bolji rezultati. I poslednje imamo, poslednji podsistem je sistem upravljanja. Kaže se da se proizvodnjom i preduzećem mora upravljati. Šta to znači upravljati? Dobro, kontrola ljudi i mašina, odnosno usmeravanje preduzeća ka cilju. E sad, ako gledamo tu funkciju upravljanja, bi trebalo da vrše vlasnici. E sad, ako je u tom nekom malom preduzeću, taj vlasnik istovremeno može da bude i radnik i menadžer. Znači, tu funkciju upravljanja, odnosno tada ako tako gledamo funkciju rukovođenja, trebalo bi da vrše menadžeri, odnosno da usmeravaju preduzeće ka cilju. Upravljanje, pišemo, usmeravanje ka cilju, odnosno određuje politiku i strategiju, kao i strukturu preduzeća, organizacionu strukturu preduzeća. Ako imamo jedan cilj, ako se vi nalazite ovde, je li tako? Pa je sad cilj ovde. To nam je cilj. Što se tiče tog cilja, vi možete da stignete na različite načine. Pa sad ja ako nacrtam ovo ovako, vidite. To vam je kao onaj neki šta beše? Lavirint, jel tako? Pa sad vi možete da uđete, ajde da kažemo, da uđete ovde ili da uđete ovde, jel tako? Vi možete na različite načine da ostvarite vaše ciljeve. Ta strategija u prevodu predstavlja način ostvarivanja ciljeva. Kako ostvarujemo ciljeve? Znači, zadatak naš je kod ostvarivanja ciljeva, pošto je preduzeće jedan sistem koji je vezan za cilj, za ostvarivanje ciljeva, naš zadatak je da ciljeve ostvarimo na ona 2E. Kako beše 2E? To je vezan. Radili smo na početku kad smo definisali... Tako je. Znači, ciljeve da ostvarimo efektivno i... efikasno. Na taj način smo na najbolji način sproveli našu strategiju. Za prilagođavanje. Postoji jedan instrument koji se koristi za, hajde da kažem, analizu rizika i za izbor ideja i tako dalje. Zove se takozvana SWOT matrica.
ajde, mogu da vam kažem, pošto ste dobri, neću da sakrijem. SWOT matrica. Kod SWOT matrice, prva dva... ajde, pišemo onda. Ovo je strength. Strength ili... što je snage. Ovo je... weaknesses. To su... slabosti. E sad, što se tiče okruženja, jel ovo nama treba? Jel nam treba? Nama to ne treba. To su neki interne stvari. Znači, to je ono što zavisi od samih nas. Nama treba ono što je okruženje, jel tako? E, to su ova dva. O i T. To je opportunities. I threats. Ja bih pročitao kao trits, ali trebalo bi threats. E, ova dva, ove dve stvari, odnose se na okruženje. Sad, shodno tome, preduzeće treba sagledati sve šanse i njih isko. I s druge strane, treba sagledati sve. Šta je ovo trec? Sam napisao, jesam trec. To su opasnosti i izbeći te opasnosti. Znači, za ovaj deo što se tiče prilagođavanja, to bi to bilo. Znači, iskoristi šanse na tržištu i izbeći opasnosti koje dolaze sa tržištu. Rezimiramo šta treba da znamo, šta je sistem, šta su podsistemi, da nacrtamo kako izgleda preduzeće kao sistem, da navedemo kakvi mogu biti sistemi, zatim da nabrojimo tri osnovne karakteristike preduzeća kao sistema, jel tako? Organizacioni, otvoreni i složeni sistem. I na kraju da objasnimo podsisteme, znači održavanje veza sa okruženjem, oni su dva potpuno ista podsistema, jel tako? Jedan je upućen na inpute, drugi je upućen na outpute ili rezultate i da objasnimo podsisteme u okviru sistema transformacije ulaganja u rezultate, koji se sastoji od operacija, održavanja sredstava za rad, prilagođavanja i upravljanja. Eto, to bi trebalo da bude preduzeće kao sistem. Toliko bi trebalo da bude za danas. Nadam se da je ovo jasno. Je li jasno? Da. Jasno. Dobro. Ukoliko vam se dopao video, like, subscribe, prijavite se na kanal. To je to.